Kaligrafija je umetnost lepog pisanja koja vodi poreklo iz Kine. Savremena definicija kaligrafske veštine jeste umetnost davanja forme znakovima na izražajan, harmonistički i vešt način. Upravo sa ovom umetnošću imali su priliku da se upoznaju đaci srednje škole u Novom Bečeju, gde je danas održan čas kaligrafije. Kako se došlo na ovu zanimljivu ideju da se mladi upoznaju baš sa tehnikama i osnovama lepog pisanja, objasnila nam je profesorka srpskog jezika i književnosti u srednjoj školi u Novom Bečeju, Dubravka Milovac-Srndović. Na časovima srednjovekovne književnosti učenici su se zainteresovali za kaligrafiju. Delovalo im je jako nestvarno da neko može celu knjigu da napiše ručno. Donela sam im na čas mastilo i pero i jednu reč svoje ime su pisali oko pola sata. I onda su još više počeli da cene kaligrafiju kao način pisanja, a danas to više nije samo pisanje, danas je to umetnost i želeli smo da približimo današnjim modernim generacijama koje zanima samo internet i tehnika, da im prikažemo kako je to neka čovek rukom svojom stvarao nešto jako lepo i pozvali smo umetnicu, mogu tako slobodno da kažem, Ankicu Josimović, koja je pristala da dođe u našu školu i da nam pokaže kako to izgleda u praksi. Ankica Josimović kaligrafijom se bavi već nekoliko godina, a divio je se dugo godina unazad. Ono što je kaligrafija je umetnost lepog pisanja. Nekada je to bila zanatska veština, a danas je samostalna likovna disciplina. Ono što je potrebno za kaligrafiju, znači na pitanje da li je talenat neophodan, uvijek mogu reći da je talenat, da se ne nalazi na prvo mesto najbitnijeg. Ono što je mnogo važnije, a to je smirena ruka, da ne kažem i hiruški precizna ruka, zatim oštro oko i koncentracija, a neke ozbiljniji kaligrafi bi dodali prazan um. Kako je izgledao čas kaligrafije za srednjoškolce u Novom Bečeju, objasnila nam je Ankica Josimović. Počeli smo najpre, pored uvodnog dela o nastanku pisma i razvoja pisma, pripremila sam im i malo kineske kaligrafije, znači da opustimo ruku, da se oni približe onako meditativno njoj, jer ona jeste takva umetnost. Znači, s obzirom da je dovoljno da i zavirite samo sa estetikom pera u svet kaligrafije, osjetit ćete koliko je ona tajnovita, mistična, a baš to je ono što nas neodoljivo privlači.